emisija Pomaže Bog, narode moji, na Bum Bum radiju. Svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću, istorijom i tradicijom srpskog naroda. Gosti u emisiji, vrhunski stručnjaci na zadate teme i oblasti kojima se bavimo. Autor i urednik emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moji. Voditelj emisije Saša Smolović. Pomaže Bog, poštovani prijatelji. Evo, u današnje izdanje počet ćemo specifično jednim citatom, ali neću vam odmah otkriti čijim. Neka ovo mesto bude moj udeo, predat meni od Sina i Boga mojega, blagodet Božija neka bude na mestu ovom i na onima koji ovde borave s verom i pobožnošću, čuvajući zapovedi Sina i Boga mojega. Dobra, nužna za život na zemlji imaće s malim trudom u izobilju, život na nebesima pripremljen i neće odstupiti milost Sina moga od mesta ovog do kraja veka. Ja ću biti zastupnica ovoga mesta i topla molitvenica za njega pred Bogom. Da, ovim rečima je Bogorodica blagoslovila mesto na koje se usedrila nakon što je Oluja skrenula njen brod kojim se zajedno sa Svetim Jovanom iz Jope uputila na Kipar da poseti Lazar. To je bilo u blizini luke nekadašnjeg manastira Klement, nedaleko od današnjeg manastira Iviron na Svetoj Gori. Oduševljena divljom lepotom planine i tada paganskog poluostrva Atosa, zamolila Isusa Hrista da ga pretvori u njen vrt i začuo se glas. Neka ovo mesto bude tvoje nasljeđe i tvoj vrt, raj i nebo spasenja za one koji traže spasenje. Od tog trenutka planina je posvećena kao vrt Majke Božije u koji nije dozvoljen pristup drugim ženama. Da, danas pričamo o Svetoj Gori. Tim povodom vaš je moj gost, gospodin Nenad Andrić, čovjek koji ima mnogo toga da nam ispriča o Svetoj Gori i naravno svi vi koji niste do sad posjetili ovo sveto mesto, da vas malo podstakne da razmišljate i u tom pravcu, prvenstveno muški deo populacije, jer kao što ste čuli, nije dozvoljen pristup drugim ženama. Nenade, Pomaže Bog i hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, što ste odvojili vreme za slušalce Bum Bum radija. Ja započeh ovaj razgovor, pretpostavljam da vi podržavate to i kada ste videli tu blagodat, da samim tim možemo da pričamo i ovoga dana o ovom svetom mestu, o ovom svetom vrtu Majke Božje. Bog pomogao i bolje vas našao i hvala vam što ste mi pozvali u vašu emisiju. Sveta Gora za mnoge možda nedodirljiva, ali za vas mnogo puta dostižna. Jeste, upravo je tako. Evo, ja sam 19 puta u proteklih 10 godina boravio na Svetoj Gori. Daće Bog da sad za Svetog Savu bude i 20. jubilarni put. Šta da vam kažem, to je po meni mesto koje je na ovoj našoj zemaljskoj kugli najbliže raju. Takva blagodat se ne osjeća nigde, barem ja nisam nigde osjetio, osim tamo. Sva žurba ovde u svetu u kojoj smo izloženi, svi stresovi, sve te materne stvari koje nas okružuju, tamo jednostavno nestaju. Tamo se okrećete pravim vrednostima, pravim stvarima, onome što je duhovno. To je ono što svima nama fali ovde u svetu, a tamo kad dođete, dan vam je dugačak. Imate vremena za sve. Stigne se sve. Jeste, sve se stigne, iako se sve polako radi, ta blagodat vas drži, ta blagodat vas nosi, plućan se nadimaju u te velike količine ljubavi, nijem potrebno ni da spavate, ni da jedete, ni da pijete, ni da se kupate. Jednostavno, srojite se sa tim monasima, sa tim pustinjacima, dobijete njihov delić blagodati vas samo dotakne, ali to je neko osjećanje koje ja ne mogu stvarno da vam opišem ovako rečima, to jednostavno mora se ovaj tamo i da se to doživi. Svako ko ode na Svetu Goru, ko je verujući, još više će učvrstiti svoju veru, ako ne veruje, siguran sam da će barem malo da se promeni. Kada ste prvi put otišli na Svetu Goru i šta vas je ponukalo da krenete u tom pravcu?
Pa prvi put sam kročio na tlo Svete Gore 2008. godine, pošto se dugo godina bavim planinarenjem, moj vodič Mičko iz Planinarskog društva Pobeda je organizovao jedno letovanje u Pevkohoriju, u okviru koga se išlo jedan dan na Svetu Goru. I pošto sam ja dosta slušao Svetoj Gori u Hilandaru, rekao, ajde, kad je već tako, kad je cena povoljna, dodem s jednim mojim drugom. I tako smo otišli na Svetu Goru na jedan dan i samo smo zagrebali po površini. Međutim, tu su se desile neke stvari koje su me natrele malo da se zamislim. Recimo, u Ugarskom manastiru Zograf, to je prvi manastir koji smo obišli, monah je od cele grupe dao jednu knjigu na srpskom jeziku, Statut Silonu, baš meni i drugaru. Što se to desilo, tad mi nije jasno, sad mi je jasno, potpuno je to bila Božja volja. Zatim, kad smo spavali u manastiru Eskimen, od svih soba u kojoj smo bili smešteni, monah je ušao baš u našu sobu, gde je bilo nas petorica, i počeo da priča o manastiru, o zilotima, ko su oni, šta su oni, zašto se bore, zašto se zalažu. Tako da sam onako samo zagrebao po površini, ali već sledeći put kada sam otišao tamo posle dve godine, to je bilo to, to je bilo ta prava stvar, sve sam obišao peške i tad se nešto promenilo u meni, prelomilo i ostio sam da je duhovni put onaj put kojim treba da idem, i od tada svake godine kad odem nekako se duhovno nadgrađujem i kažu mi čak i monasi koji me znaju dosta godina tamo da sam onako dosta duhovno napredovao, da više nisam isti. Inače da dodamo da što se tiče Svete Gore, ona izgleda kao jedan vrt. I to kažu svi oni koji su bili tamo gdje žive monasi, bilo da su u pitanju manastiri, skitovi ili čak možda i namenjak, jer to su uglavnom uređeni vrtovi, bašte, voćnjaci, vinogradi. Ali što se tiče predela bliže obalama, oni su na strmim padinama Svete Gore. Pa da, uglavnom to što... Apropo slika koje ste mi pokazivali, zato i pričam o tome. Da, da, pa otprilike je tako, uglavnom su u manastirima su uređene bašte, vrtovi, zato što u manastirima živo drugačije, tu ima dosta monaha, nekako je i molitva jača i sve uređenije. Međutim, po tim skrivenim delovima Svete Gore, takozvanoj atonskoj pustinji, a nije to pustinja kao Sahara, nego je to pustinja u smislu molitvenog tihovanja, Tamo žive monasi koji su se odrekli sveta i svega u svetu. I oni žive na nepristupačnim mestima, na strmim liticama, gdje su njihove kelije prikovane za stenu kao lovska gnezda. Taj svetogorski deo pustinje zove se Karulja. Ja slobodno mogu da kažem, kao što kažu i ostali, da je to oltar Svete Gore. Dakle, tamo su najveće borbe, najveća iskušenja i tamo najjači i najveći podvižnici mogu da opstanu. Samo oni koji su izuzetno jaki u veri opstaju. Jer ko što meni tamo kažu kad god odem, u manastiru kažu ima dosta monaha i oni se mole i tamo je jaka molitva i tamo su, kaže, samo mali demoni. A kaže, ovdje kod nas na Karulji gde su mi sami, kaže, tu su ti onako jedni veliki strašni demoni, takozvani demonski knezovi. Svaka kevija ima svog demona, demona bluda, demona gneva, demona gordosti, i kaže, mi se stalno borimo sa njima. Neće mi da pričaju baš o tome, oni uvijek pričaju, kažu u trećem licu, kaže, bio jedan monah i desilo mu se to i to, prikazao mu se demon, radio je to i to, a uvijek kada to pričaju ja vidim da su oni glavni junaci tih priča. Tako da, za mene to je najsvetiji deo Svete Gore i uvijek volim da odem tamo u tu svetogorsku pustinju, jer dosta dušekorisnih razgovora sam vodio sa tim monasima i dosta toga naučio i stvarno su mi dosta pomogli za moj duhovni život, da shvatim u kom pravcu treba da idem, da odbacim sve materijalno i da se potpuno okrenem veri i pravoslavlju. Kada govorimo o Svetoj Gori, onda ne smemo da zaboravimo skit. To je, kažu da u prevodu, sad ispravite me ukoliko grešim, onaj koji nešto postiže vežbom ili mukom, on živi u tom skitu. Zajednica monaha ili kelija u kojima se živi asketski, to je o čemu vi upravo pričate. Međutim, te zajednice na Svetoj Gori su se razvile godinama. Vekovima prethodnim, da. Pa jesu, da, vekovima. U stvari, skit je skup više kelija koje imaju jednu zajedničku sabornu crkvu, mada svaka kelija ima svoju crkvu. Neki skitovi su čak i veći od mnogih manastira. Recimo, skit Svetog Andreja u Kareji je ogroman, veći od polovine manastira na Svetoj Gori, ali nema taj status, nego ima status skita. Međutim, život u skitu i organizacija života i monaško uređenje je potpuno isto kao i u manastiru.
samo što se njihov nastavnik ne zove iguman, nego Dikej. Ali to je u principu isto. Sve isto i zajednički je obed i molite bogosluženje, uopšte nema razlike do onoga u manastiru. E sad, imate i neke skitove koji su, da kažem, recimo skit Svetog Andreja, onako baš kao manastir. Ostali skitovi na Svetoj Gori su, sastoje se od tih čikeda koji su raštrkani po brdima. I onda se obično velikim praznikom i nedeljom svi monasi iz tih kelija sabiraju u sabornu crkvu i zajedno vrše liturgiju. Koliko ih ukupno ima? Pa zavisi. Negde ih recimo ima 20-ak, negde 40, negde 10, negde su možda 2-3 monaha. Zavisi od veličine skita i od njegovog položaja. Da li oni nisu samostalni, jel? Svaki skit pripada nekom manastiru. Tako da zavisi od manastira, za mnoge stvari, krupnije stvari se oni ne pitaju, nego odlučuje manastir kojem pripadaju. Recite mi, kada ste prvi put saznali da ženama nije dozvoljen pristup Svetoj Gori, verovatno ste istraživali taj deo Svete Gore. Zašto? Pa nisam nešto mnogo istraživao, jednostavno Bogorodica je rekla da je Sveta Gora zabranjena za žene i to je tako. Ko veruje, ona je igumanija. Jeste, ona je igumanija Svete Gore. Bilo je pokušaja da žene uđu na Svetu Goru, carica Pulher ili Plakidija, sad malo mi se pomešalo. U četvrtom veku je pokušala da uđe na Svetu Goru kod manastira Vatoped, međutim prikazala se Bogorodica i rekla stani, ovo mesto je samo za muškarce, nije za žene. Princeza Mara Branković je isto svojevremeno, čini mi se u 14. ili 15. veku, ona je čak i postavila Svetu Goru, došla je do manastira Svetog Pavla koji je jedno 400 godina bio srpski manastir i došla je na pola puta između mora i Svetog Pavla sa darovima svetih mudraca, tele darove da nese igumanu Svetog Pavla, međutim tu isto zaustavio Bogorodičin glas i rekao je stani, ne možeš dalje, dovde možeš, dalje ne možeš, pošto je Sveta Gora zabranjena za žene. I baš na tom mestu gde se prikazala Bogorodica i dan danas postoji mala kapela sa oslikanom freskom na kojoj se vidi kako ona predaje darove igumanu Svetog Pavla. Car Dušan je, kažu, svoju ženu Jelenu uveo na Svetu Goru, ali se on pravdao time da ona ne ulazi kao žena nego kao carica. Može to jedan razlog zašto on nije postao svetitelj. Međutim, Bogorodica je tako rekla, znači na Svetoj Gori nema žena i to je to, mislim, to se tako prihvati i nema tu šta mnogo da se priča. Znači, možemo samo da prepričamo doživljaje koje su na Svetoj Gori. Jeste, tako je. Recite mi, s obzirom da evo, ušli smo u 21. vek, da ova moderna civilizacija, pretpostavljam da nije zaobišla ni Svetu Goru u ovom trenutku. Pa nije. I oni tamo posjeduju moderne tekovine civilizacije, znači imaju i kompjutere, i mobilne telefone, i mailove, imaju i sad neka bolja vozila, naravno, pošto na Svetoj Gori nema uređenih puteva, da tako kažem, nema asfaltiranih puteva. Samo asfaltiran glavni drum od glavne svetogorske luke koji se zove Dafni do glavnog grada koji se zove Kareja. Ostali putevi su sve makadamski i tu mogu samo, da kažem, moderni džipovi, jaki džipovi da prođu. To što je neko monah ne znači da treba da se odrekne tih modernih tekovina, naravno. I njima je mnogo lakše da funkcionišu i nama je mnogo lakše da preko tih elektronskih uređaja dođemo do Svete Gore, da preko maila rezervišemo vizu, spavanje, da komuniciramo s tim monasima. Sad, ljudi koji to ne shvataju baš najbolje, oni kažu šta će njemu mobilni telefon, šta će njemu struja, on je monah, njemu to ne treba. Mislim, ko smo mi da osuđujemo, šta mi znamo da on njemu treba ili ne treba. Ako je Bog već uredio tako da se te moderne tekovine iskoriste na pravi način, što ih onda i monasi ne bi koristili. Da dodamo da odlazak na Svetu Goru nije obično putovanje, to moramo da kažemo. Ne bi to ni trebalo da bude ni za jednu osobu koja se tamo uputi, jer Sveta Gora nije turistička destinacija. Ona se ne posećuje, ne obilazi, na nju se ide u hodočašće. Tako ste i vi, pretpostavljam, krenuli prvi put. Rekao ste da ste planinar. Jeste. Ali niste, pretpostavljam, krenuli na Svetu Goru samo da bi planinarili, već da biste se možda i duhovno malo obnovili. Pa ja sam prvi put, kao i većina, krenuo turistički. Da vidim. Zanimalo me to. Čuo sam za manastir Hilandar, naravno, koji je kolevka naše državnosti i naše duhovnosti i naše crkve srpske.
smatrao sam da mi je obaveza da postim to mesto. Nisam imao pojma o Svetoj Gori, ni kako funkcioniše, ni šta se tamo sve dešava, ni koji su uslovi, kako se dolazi. Hoćeo sam baš da vidim turistički. Mislim, većina ljudi prvi put kada na Svetu Goru ode turistički, samo malo zagrebu po površini. Međutim, nema čoveka, barem ja ne znam čoveka, koji je otišao prvi put, a da se nije barem malo duhovno promenio. I svaki sledeći put kad odete, drugačije. Već drugi put kad sam otišao sa duhovnom namerom. I dosta toga mi se desilo pozitivnog i od tada svaki put kada idem na hodočašće. Recite mi onog momenta kada se uđe na Svetu Goru, pretpostavljam da odmah prihvatite njihov način življenja. Jeste, tako je. Mislim, tamo se, Sveta Gora je poslednji bastion Vizantije, to je Romejskog carstva nekadašnjeg. I tamo je život već 1500 godina isti, odvija se na isti način. Tačno se zna šta se radi. Kad je liturgija, kad je jelo, kad su poslušanja i jednostavno morate to da poštujete. Vi ste ipak njihovi gosti tamo. Iako je Hilandar kuća svih nas Srba, mi moramo to da održamo i da poštujemo. Nema tamo nekih iskakanja, niko vama neće da izađe u susret za neke vaše stvari, specijalne zahteve i slično. Dakle, vi kad se došli tamo, vi morate da poštujete taj red i poredak. Jednostavno, hteli ne hteli, vi ćete ga poštovati. To je jednostavno tako uređeno i to je to. No, oni koji su u veri, pretpostavljam da njima ne moramo da pričamo neke detalje. Međutim, ima onih koji razmišljaju, koji još imaju dilemu, da li su uopšte dostojni takvog hodočašća, da li imaju moralno pravo da na njega krenu, iako možda nisu u veri. Iako je neko pripadnik pravoslavne vere, kršten kao dete, ipak nije verujući. Evo da malo iza njih nekoliko reči kažemo da su i oni ipak dostojni da posete to sveto mesto. Pa naravno, svi su dostojni. Znate kako, niko ne odlazi na Svetu Goru ako nije prizvan. U manastiru Svetog Pavla sam čuo jednu interesantnu priču za prethodnog igumana Svetog Pavla, oca Andrija, koji ima viđenje Bogorodice. Kaže da je nedaleko Svetog Pavla video Bogorodicu kako drži tri knjige u ruci. I on je pitao, pa zašto služe te knjige? Ona kaže, u ovu prvu upisujem ko ulazi na Svetu Goru, u ovu drugu onu upisujem ko sa nje odlazi, a u ovu treću upisujem one koji ostaju u njoj. Svi su prizvani da dođu na Svetu Goru, bilo da su verujući, neverujući, kršteni, nekršteni, pravoslavci, katolici, svi mogu da dođu, naravno. Bogorodica i Gospodin pružuju šansu, ako nisu kršteni, ako nisu verujući, da se promene. To možda se neće desiti prvi put, možda neki drugi, treći put, ali ja sam zaista vidio mnogo slučajeva ljudi koji su, da kažem, jesu kršteni, ali ne veruju, kako se sa tren oka preobrate. Znate, Sveta Gora i sama pravoslavna vera se ne shvata razumom, tu razum nema šta da traži, to se shvata srcem. Ili veruješ, ili ne veruješ. To je jednostavno tako. Vi ste to proverili i došli do zaključka da ipak verujete. Pa, verujem, da. Iako sam kršten, iako nisam bio neki naročiti vernik, iako sam ranije verovao da postoji nešto, neka viša sila, nisam bio, kažem, 100% u veri, 100% verovao u Boga, ali sad definitivno znam da Bog postoji i to se uverio više puta na više primera, pogotovo na Svetoj Gori. Nema šta tu da se priča, to se ili se veruje ili se ne veruje. Nastavit ćemo razgovor posle reklamnog bloka. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Nastavljamo razgovor o Svetoj Gori. Vaš i moj gost, gospodin Nenad Andrić. Nenad, rekao smo malo pre da kod mnogih je postojala ta dilema kada prvi put krenu. Evo, vi ste potvrdili i dokazali da ste vi došli do tog vašeg duhovnog puta koji održavate već godinama, ili više od decenije, jel? Pa ja mislim da otprilike decenije. Da sad ovo 2018. godine će biti decenije. Mnogo iskustava je bilo u toku prethodnih godina. Jest. I dobrih i loših, i uspona i padova, i iskušenja i svega, ali čovjek ako veruje, ako je jako veri, sve će to shvatiti kao Božju volju, šta god Bog nama da pošalje, dobro i loše bude za naše spasenje. Bilo da je bolest, bilo da je gubitak posla ili nečega, to uvek na kraju ispadne za naše dobro. Samo treba da verujemo i da kažemo to je Božja volja i jednostavno to tako treba da bude.
i sve će biti u redu. Kada idete za svoju dušu, što bi narod rekao, onda se verovatno i pripremite za taj put. Međutim, već evo dugi niz godina vi organizujete grupe koje, kojima ste vodič na Svetoj Gori, s obzirom da ste već ušli u srž ovog svetog mesta. Pa jeste, jednostavno Gospod je tako uredio da sam više puta bio na Svetoj Gori i onda kada sam ostao bez posla sam rešio, ja sam se dosta doumio, lomio oko toga, da probam da organizujem ture. I pričao sam svetogorskim monasima i sa pustinjacima, rekao ja bi, ne znam, nemam posao, volao bi da vodim ljude, ali opet, kako je ljudima da uzimam pare za ovo sveto mesto? I svi oni kažu, kao, pa čoveče, to ti je, ono, Gospod tako uredio, treba to da radiš, mislim. Od bolje dati. Da, bolje ti nego neko drugi, ti ipak znaš malo više od ostalih. I on se tako počeo, eto, već zadnjih par godina to da organizujem i stvarno, eto, dosta ljudi preko mene obišao Svetu Goru i svi su oduševljeni time što su videli, pošto, znate kako, mi Srbi uvek imamo i malo para i malo dana i malo vremena, uvek smo u nekoj žurbi, sve hoćemo da vidimo za par sati ako je moguće. I onda gledam, organizujem te ture da traju recimo 3-4 dana, da se obiđe sve što je bitno, osim Hilandara i srpskih mesta gde su Srbi ostali tragove, obično organizujem i Očešće po Karulji Svetogorskoj pustinji, jer to zaista ne može svako da vidi. Ti razgovori s tim pustinjacima jednostavno nemaju cenu, to ste za ceo život. Tako da, eto, počeo sam sa time da se bavim, sad sam malo, da kažem, to redukovao, jer umeđu vremenu sam dobio jedan posao koji nisam mogao da odbijem, ali opet gledam da održim neki kontinuitet i da vodim te ture kad god mogu. Recite mi, svi oni koji su zainteresovani da idu sa vama na Svetoj Gori, mogu da vas pronađu na vašoj Facebook strani ili pak putem broja telefona? Jeste da, mogu da me nađu na mojoj Facebook stranici Nenad Andrić u Zagradi Svetogorske ture. Takođe mogu da me nađu i preko mog sajta koji se zove www.planine.net ili na broj telefona 064 18 33 409. Pretpostavljam da će biti veliki broj onih koji će tokom ove godine rešiti da odu na ovo sveto mesto, jer kažu samo treba pogledati njihove vinograde, treba pogledati njihovo zelenilo koje ima neku specifičnu boju na ovoj Svetoj Gori. Pa jeste, mislim, ne samo to, nego jednostavno tamo je mir i tišina, tamo kad je liturgija, čak ni ptice se ne čuju, ni zrikavci, ni insekti, ništa, svi, jednostavno je nevjerovatan mir. Baš ostite mir, ostite blagodat, smirenje. E sad, da li je to, mislim, sigurno je to zato što je to sveto mesto, naravno, puno blagodati, a možda je i to što nema žena, ima efekta. I nemate iskušenja. Da. Nema iskušenja nikakvih. Recite mi, rekao ste malo pre, postoje i nove tehnologije tamo, mobilni telefoni, kompjuteri i tako dalje, ali nisu svi oni koji dođu na to sveto mesto toliko zavisni koliko u ovom životu. Pa nisu, ma da vidite, ima i tamo hodočasnika koji dođu u glavni grad Kareju i tamo imate jedan, da kažem, internet kafe koji ima Wi-Fi i onda si nacrtao ispred i ne znam, kucaju poruke, zovu. Dobro, hoće se ja i svojim bližnjima, to razumem, ali nisu toliko opterećeni tim stvarima, zaborave i na telefon, isključe se potpuno. Tamo dva dana kada provedete na Svetoj Gori, čini se koja ste 7 dana tamo, potpuno je drugačiji osjećaj. Kada počinje crkveni dan na Svetoj Gori? Pa zavisi, recimo, između 2 i 4 ujutru. To je sa molitvama ili sa liturgijom? Počinje jutrnje negde oko, recimo, 4 sata, a nastavlja se liturgijom koja počinje u 6 sati. Nekada počinje jutrnje ranije u 2 ili 3 ujutru, zavisi od manastirskog tipika. Nije u svim manastirima isti tipik. Onda posle toga? Posle liturgije se ide na ručak, oni to zovu ručak, negde oko 8 sati, i posle ručka se ide na neki mali odmor, monasi vrše svoje poslušanja posle toga, sve uveče do večernje liturgije i trpeze koje ide nekad posle, nekad pre večere, i nakon toga se polače u svoje kelije da vrše svoje molitveno pravilo, zatim se odmaraju par sati i ponovo ustaju za jutrenje liturgije. Recite mi, pre par godina je bio veliki požar u Hilandaru. A koliko se u ovom trenutku završilo sa tim radovima obnavljanja Hilandara i koliko još treba da se uradi? Pa koliko vidim, po mojoj proceni je završeno nekih 80%. I
i mislim da je plan da do kraja ove ili sljedeće godine treba potpuno sve da se renovira. U početku je to nekako stajalo, bilo je neke zadrške u obnavljanju, ne znam zašto, razni su razlozi. Međutim, sad čini mi se da su nekako furiozno krenuli u obnovu i da to baš ide onako udanički, što bi se reklo. Veliki broj naših ljudi koji odlaze tamo da pripomognu i koji ostaju duži period i pomažu svim onima koji su na Svetoj Gori, koji imaju pomoć u ovom trenutku neophodne. Jeste, da, dolazi dosta naših ljudi, ima tamo dosta radnika iz Srbije, možda čak i oko 100 ljudi koji stalno nešto radi. Dolazi ovako obični hodočasnici. Jeste razgovarali sa njima, kakva su njihova iskustva, jer pretpostavljam da imaju onih koji su možda prvi put došli na Svetu Goru, a eto svojim zanatom su uspeli da otvore sebi put. Pa oni su ljudi koji su, ne svi, ali oni s kojima sam razgovarao, vidi se da su se oni duhovno preobrazili. I oni posjećuju liturgije i žive tim duhovnim životom kao i monasi. Naravno, oni se nešto bolje hrane, ali tako ipak rade teške fizičke poslove. Naravno. Nisu obavezni da dolaze na sve liturgije, jer ipak moraju da rade tamo nešto. Drugačiji su i oni. Znate, i oni imaju neka iskustva, nekad kad pričate s njima, pa vam kažu neke anegdote, doživljaje sa monasima, šta se njima sve dešavalo interesantno, ali opet neće ni oni previše toga da otkrivaju. Recite mi, kada ste vi lično u molitvi, šta osjećate u tom trenutku na tako svetom mjestu? Pa kako kad, zavisi od mog nekog duhovnog stanja, od koncentracije, da kažem, nekad mogu sa mirom da sedim po 2-3 sata. Imate li iskušenja u toku molitve? Pa ima stalno iskušenja. Stalno su neke iskušenja, nekad osjećam tu neku nevjerojatnu ljubav, nevjerojatnu blagodat, nekad mi se plače, nekad sam neizmjerno srećan, nekad jednostavno ne mogu se koncentrišem. Zavisi od duhovnog stanja. Znate, tamo su velike iskušenja, demoni vas stalno napadaju, i vidljive i nevidljive sile, i sad vi ne možete da ostanete bez posljedica, naravno. Sve se to odrazi na molitvu. Recim to što se tiče Hilandara, ali kada krećete, na primjer, u neki od skitova, da kažemo da se oni nalaze u brdima, da je vrlo težak pristup njima. Pa, jest. Ja obično, ranije sam počinjao sa svojom hodočašćicom od Svetogorske pustinje, od Karulje, i sad gledam uvek kada sam na Svetoj Gori dodim barem jedan dan tamo. Samo kažemo, pristup je dozvoljen tim monasima koji žive u svom skitu. Pa jeste, oni će vas primiti, uglavnom primaju ljude, duše mene će uvijek da prime, sad imam takav odnos sa njima. Znate kako, kad vi dođete kod tog pustinjaka, tamo na toj Karulji oni žive u tim ispusnicima koje su prilepljene za liticu kao lastavice. I sada vi kad pogledate gore, kad vidite gde on živi, ako posmatrate to razumom, vi ćete kažete, ovaj čovjek je lud. Međutim, kada popričate sa tim monahom, onda vidite da ste vi ludi, a ne on. Jer on živi u nekoj pećini, kolibi, nešto sklepano od dasaka, nema struju, naravno nema vodu, ima tako što skuplja kišnicu, ali on je srećan, on je u raju, njemu ništa ne treba. Mi mu donosimo stalnu hranu, on kaže, ma šta ste to donali, meni to ne treba, i odmah otvori svu hranu koju smo mu donali i da nama. Kada neko dođe kod njih, oni su, neki od njih su i prozorljivi, u stvari svaki monak je pomalo prozorljiv, ali oni su nekako posebno osjetljivi jer su odsečeni od sveta i razvijena su im duhovna čula, i tačno mogu da znaju kosti šta ste čim vas pogledaju u oči. Meni se, jer su pročišćeni, naravno. Da, meni se više puta dešavalo da kad dođem sa grupom kažu gde si Pero, gde si Žiko, gde si doktore, gde si profesore. I onda kad ostane sam sa njim, ja ga pitam, pa brate, kako si ti znao da ovaj profesor, kako si znao da je on doktor? Kaže, pa brate, jednostavno vidim po duhu. Kaže, jedan duh imaju profesor, jedan advokati, jedan policajci, ja to jednostavno vidim, ne znam kako ti opišem. I sada kad vi dođete kod njega, on zna da je vas Bogorodica poslala kod njega s nekom namerom. I onda on pokušava da otkrije tu nameru kroz razgovor sa vama. Znači, on ostavlja sav svoj posao koji je imao, svu svoju molitvu, i posvećuje se vama. Potpuno. I ti razgovori sa tim pustinjacima, s takvim ljudima, nemaju cenu. Znači, od njih sam naučio, to su jednostavni ljudi, prosti ljudi. Nisu završili neke velike škole, ali to je ta Božja mudrost koja je u njima, koja ne može nigde na svetu da se dobije osim tamo. Nenad, evo da, s obzirom da nam se razgovor približava kraju, mada je ovo tema o kojoj možemo pričati satima i danima,
U vašoj knjizi Peške kroz Svetu Goru vi ste opisali detalje, evo približava se treće dopunjeno izdanje ove knjige, od prve do ove treće pretpostavljam da je još bilo tih lepih trenutaka koje biste možda, jel vam se dešavalo da ste možda nekada da i pomislili ovo ću da sačuvam za sebe, ovo neću da otkrijem, ovo što bi se dešavalo? Pa jeste, vidite, ja sam napisao ovu knjigu na 340 strana i sad za treće izdanje će biti više strana. Tamo sam pisao sva ta svoja svetogorska iskustva i doživlja i razgovore s tim starcima, iskušenja i poslušanja i o svakom manastiru sam napisao po nešto što je bitno, koga je osnovao, kada ga je osnovao, sa jakim akcentom na srpske titule kojih je u istoriji Svete Gore bilo na pretek. Mi nismo ni svesni da je Sveta Gora danas takva kakva jeste upravo zahvaljujući Srbima, znači Nemanjićima, Lazarevićima, Brankovićima i ostalim srpskim vladarima i vojvodama. Više od polovine Svete Gore je obnovljeno zahvaljujući srpskim vladarima. To sam sve lepo u svojoj knjizi opisao i mnogo više bi toga bih mogao staviti u knjigu, ali jednostavno nemam blagoslov za sve stvari te da pišem. Čak su mi neki monasi rekli onako dobronamerno, kažu, znaš, pa mi monasi ne volimo da se piše o nama dok smo živi. Kad smo mrtvi nema veze, kad smo živi baš i ne volimo. Mislim, oni ne vole slavu. Oni su pobegli od slave u tu svoju pustinju i ne žele da ih iko veliča. Međutim, jednostavno nisam hteo neke stvari da sakrijem od ljudi i nešto sam ubacio u knjigu, što možda i nije trebalo, ali jednostavno sam to shvatio kao Božju volju, jer ja sam 11 mjeseci pisao tu knjigu, znači tačno onoliko koliko sam bio bez posla mi je bilo potrebno završiti knjigu. Tako je Bog uredio i kad sam završio posljednju rečenicu, posle par dana sam dobio posao. Eto, to je tako trebalo. Znači, bilo je Božja volja da se ta knjiga napiše. Svi oni koji do sada nisu posetili Svetu Goru, koji žele da se pripreme na odlazak na ovo sveto mesto, moraju imati u svojoj ličnoj biblioteci vašu knjigu. Kako do nje mogu da dođu? Pa mogu da dođu preko ovih kontakata koje sam dao i preko mog izdavača kuće NNK International. Ja sam da pomenem broj telefona 064 18 33 409, je li tako? Jeste. Ponovit ćemo još jedan do kraja ove emisije. Planirate uskoro ponovo obilazak Svete Gore, to je druga polovina februara meseca, tako? Jeste, 24. februara planiramo da idemo na Svetu Goru. Sad vidjet ćemo da će biti zainteresovanih ljudi, bit će još neka tura, verovatno sredinom marta, čekamo potvrdu. Tako da, eto, pozivam sve koji zainteresovani da se prijave, da osete tu blagodat, da pođu sa nama, jer mislim, sad ne volim da se hvalim, ali ja stvarno kad vodim ljudi na Svetu Goru, zaista hoću da im prinesem da iste blagodati, da im što više toga pokažem i objasnim. I mislim da su ljudi uglavnom zadovoljni kad idu sa mnom i sa mojom grupom. Šta vas prvo pitaju kada vam se jave telefonom pa kažu želim da odem na Svetu Goru? Šta vas prvo pitaju? Pa ne znam, neki su već bili, neki su dosta u veri, pa s njima nema potrebe nešto mnogo da pričam, ali ovi koji nisu bili me pitaju bukvalno za sve, kako se ide, kakvi su običaji tamo, šta se radi, kad se ustaje, šta treba da ponesem, da li treba ovo, da li treba ono, šta ćemo obići, šta ćemo vidjeti. Da li se možda desilo da neko otišao sa vama na taj put i onda rekao, jel mogu ja da ostanem malo duže ovde da ne moram da se vratim odmah? Pa, hteli su da ostanu duže, ali ne kad su išli sa mnom, nego posle, da dođu sami, pošto pričaju tamo sa monasima i kažu, ja bi ostao duže, onda ona kaže, dobro, brate, okej, vrati se. Uz blagoslov, naravno. Vrati se, napiši mail ko da pišeš mail za blagoslov, za dolazak i reci šta hoćeš i vidjet ćemo, moćeš da ostaneš kog hoćeš. Da. Mislim, nekog hoće nego 3 meseca, pošto liko važi i ova grčka viza. Privatno imam tamjan sa Svete Gore i evo moram da konstatujem da on specifično miriše, da nije kao tamjan u ostalim manastirima i sa ostalih mesta. Pa znate kako, tamo je sve specifično i tamjan drugačije miriše i jelo koje jedete ima drugačiji ukus i voda koju pijete ima drugačiji ukus. Mislim, neke stvari koje u životu ne bi pojao ovde u Beogradu, tamo jedem bez problema. Bez problema, da. Jednostavno, i voda je drugačija. Znate, ima tamo jedan izvor kod manastira Svetog Pantelemona, gde je mlin starca Silona, njegov izvor.
Voda je slatka, ali stvarno slatka, kao da pijete šećer i vodu. Kada je Vladimir Putin dolazio svoje vremeno na Svetu Goru, on je uzeo sa 4 izvora u okolini Pantelemona vodu na Nizu i ta slatka voda je bila najbolja kvaliteta. A postoji mogućnost da se oni koji odu na Svetu Goru da je i probaju? Naravno, pa ja uvijek donosim. Mislim, ta voda mi je evo i dan danas u ustima. Evo, čuli ste, sveto mesto, sveto miro, nisu, ni miris tamjena nije kao onaj na koji ste svakodnevno navikli, već morate učiniti nešto da pročistite sebe, svoj duh, da samim tim donesete blagodat sebi i svojim najmilijima sa ovog svetog mesta. U tome će vam pomoći gospodin Nenad Andrić i njegovi prijatelji koji organizuju ove turističke ture, moram reći turističke ture, a posle toga neka budu i one ture sa kojima i treba otići u hodočešću uz blagodat Božju. Za bliže informacije možete Nenada pronaći na njegovoj Facebook strani Nenad Andrić Svetogorske ture ili putem broja telefona 064 18 33 409. A i što se tiče Nenadove knjige, evo rekli smo treća, tako, dopunjeno izdanje u ovom trenutku se priprema. Jeste, da, sada je drugo, aktualno. Peške kroz Svetu Goru, jeste osetili nekada zamor kada ste peške prolazili kroz Svetu Goru? Pa bilo je situacija, ali to je bilo, sad kada mišljam o tome, bilo je u početku, kada nisam bio toliko duhovno pripremljen i nisam bio duhovno jak. Međutim, sada ne, sad se dešava da ne spavam po celu noć, pa onda odem gore na vrh Atosa i spustim se i opet ne mogu da spavam u tolike blagovati. Jedan naš pustinjak tamo na Krulji mi je rekao, znaš, ako primiš mnogo blagovati ovde, kad se vratiš u Beograd, može se desiti da se razboliš. I stvarno mi se par puta desilo da budem bolestan pa dana nakon što se vratim. Jednostavno, ja nisam spreman, niko od nas nije spreman na toliko količinu ljubavi da primi. Znači, onda sam se vratio sa Svete Gore i imao sam u sebi tu Isusovu molitvu koja se neprestano odvijala i, znate, to je potpuno drugačije stanje duše, stanje svesti, svega. To je ta apsolutna ljubav koju sam osetio. To je ono čemu svi treba da težimo, ono, ljubi bližnjega svoga. To je, reći vam samo toliko da je to tako stanje da biste vi oprostili najgorem zločincu i Hitleru i Paveliću. To je nešto neverovatno. To je ono što sam par puta doneo Svete Gore u sebi. I teo bi, evo još pošto privodimo kraju pretposlednju emisiju, da kažem da ono što sam tamo naučio, šta bi trebalo bude cilj našeg života, to je da sve prihvatamo bez roptanja i sve nevolje, nedaće i sve bolesti, da se smirujemo. Cilj našeg života jeste smirenje. To je ono što sam naučio na Svetoj Gori. Mogu kažem da sam na ličnom primjeru imao mnogo uspona i padova i kada sam se potpuno smirio, kada sam na mnoge stvari svoju Svetoj Gori stavio tačku, a ne zarez, što sam na nje radio, da su mnoge stvari krenule bolje. Nekako sam se stabilizovao i psihički i fizički, dobio sam i posao, našao sam i moju ljubav svog života. Jeste, da. Moju prelepu devojku Tinu i mnogo toga se pozitivno desilo u mom životu i samo sa jakom verom u Boga i koliko toliko redovnom molitvom svima će nam biti bolje. Znate, šta meni kažu pustinjaci? Kaže, nemoj, ako odeš previše desno, ideš u prelest. Ako odeš previše levo, ideš u komunizam. Znači, nemoj da se moliš kao da si prepodobni neki svetitelj. Nemoj da se ne moliš uopšte. Znači, moli se koliko možeš. Bog od tebe ne traži, ne znam kakav podvig, nego koliko možeš, toliko se moli. Znači, svako neka ima svoju meru. A Bog tačno zna šta kome treba. Tako je. Hvala vam, gospodine Andriću. Evo, samo da konstatujemo da te Isusova molitva, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnog i otvori mi puteve ka Svetoj Gori, pa i peške zajedno sa gospodinom Andrićem i njegovim prijateljima i svima vama, poštovani slušalci, koji budete rešili da u narednom periodu krenete ka Svetoj Gori, da vam otvori ovaj puteve gospodinje, a mnogo toga se može videti, čuti, naučiti, duhovno osnažiti i samim tim ugledati život nekim lepšim očima nego što je ovaj 21. vek doneo, a znamo šta nam je sve doneo. Ne smemo roptati, evo kao što kaže gospodin Andrić jedni na druge, ne smemo da se ljutimo na nešto što nam se dešava u životu, jer sve nam je od Boga dato. Hvala vam, gospodine Andriću, ovde se naša priča ne završava, nastavit ćemo razgovor, ovi poštovani slušalci,
pronađite svoj primjerak knjige Peške kroz Svetu Goru. Čuli ste na koji način, evo da ponovimo još jedan broj telefona 064 18 33 409, uskoro na Svetoj Gori. Hvala vam što ste bili naš gost, što ste odvojili vreme za slušalce Bum Bum Radija. Hvala vam što ste me pozvali i kako me pozovete, uvijek ću se rado dazvati. Hvala vam, poštovani slušalci, što ste prethodnih 40 minuta proveli sa nama.